da ima riba s kojom se to uđe u realiti. Pičku mater. Sam si imaš prvo ovako kelu. Kako god kelu. Ba daj bro. Da ima riba s kojom se to uđe u realiti. Glavom bez obzira. Šta bi? Glavom bez obzira. Da mi mama uđe. Ne bi, verujem. Tvoja keva je baš posebna priča. Moja keva je cool, razumeš? Viš kako je imala ono odnos to tamo u telu. Ona je takva, je te nasmena na ustav. Ona je rekla jedino koga bi napala je prvo sa škarom. To sam reže kad, kaže, uništila bi je psihički bi ubrala. Što mama zna, sve tačno, sve, ja svakom. Svi misle... Braši Farđerić, dajte ga du, prijatelj. I ti ga vajgadu, duvaj ga. Idu za treniraj. Ovo, sad sam to pitažem. To svi misle kad gledaju u reality. 15-20 sati dnevno, ona svaki dan bre gledala reality. Dobro, ja kažem kad bi ušla ova druga priča, bila bi fina. Dobro, ona je sjedela, druže, ima te programe, gleda, brate, non stop, to je nevjerovatno. Kaj gledala i kad ti izašla? Dobre, oni nisu normalni, ja dođem kuće, oni sede i gledaju, isti. Sede i gledaju zadrugu. Jer, ja zovem Kevu, na...